brašna. Brašna, malo stavi ovdje u ruku. Malo, ajde. Malo previše je to. Ovako. Cheese, šta to ti radiš, Cheese? Pravim somune, reci tako. Somune, reci. Samune. S tatom praviš, jel? Jel mu pomažeš fino? Ja, fino. Ovo će? To sve si napravila, jesi li? Sačekaj. Pa tata ne znam kako bi on to napravio da nije tebi, stvarno. A paso? A? Paso? Brašno? Ne treba sad, hoćemo li isključiti? Ona nas od zaputkava izgleda, jel? Da vas vidim. Moj kuhari. Reci joj. Ma, ako ja tebi dam. Mogu li te istući? Jel, Ne možeš. Megi, mogu li ti istući guzu? Ne. Mi smo se sada kupali, Megi. A kupa? Pa je se okupala sad. Ja. Okupat ćemo se, reci ponovo. Ja nije ponovo. Malo sutra ponovo. Brašno, malo. Malo. Ne treba, evo ima ovdje ovo što si prosu. Hoćemo oprat ruke. Sačekaj, donesem stolicu da operiš ruke. A toto? Hoćeš stolicu? Nemoj to dirat više, ne treba nam brašno. Ne treba, Ne treba nam brašno. Aj, čao vas dvoje. Popitaj tacu treba ono. A paso? Ne treba, brat, rekao sam. A toto? Kaže tata ne treba. Ajde, bye bye. Bye bye. Tata, bye bye. Megi, bye bye. Bye bye.